Ok. Danas samo da uključim vreme. Dakle, šta imamo sada? Imamo definicije raznih pojmova koji se tiču ispravljača, ali ne samo ispravljača, karakteristika vaših potrošača sa tačke gledišta ulaza. Power factor, prividna snaga, aktivna snaga, ukupno harmonijsko izobličenje, displacement power factor, dakle niz parametara smo definisali. Takođe, do sada je obrađen i tiristor kao komponenta funkcionalno, više nismo ulazili previše u detalje kako tiristori rade i zašto su potrebni. Evo sada jedna primjena, ovo može da se realizuje kao u varijanti sa jednim trijakom. Ovde je napravljeno sa dva tiristora, zato što nam je to jednostavnije za analizu, a zapravo efekat je potpuno isti. Ok, šta treba sada da nađemo? Cilj je da nađemo kako nam od ugla paljenja tiristora, koji još uvek nismo definisali, uglo uključenja tiristora, zavisi izlazna snaga. Takođe, zanima nas koliki je power factor, što znači da nam treba P i da nam treba S. Takođe, zanima nas ukupno harmonijsko izobličenje koje ćemo da vidimo kako ćemo da nađemo i šta nam je potrebno za to. I potreban nam je displacement power factor. E sad, da ponovo pišem ovo, nije sistematski napisano. Dakle, prvo bih napisao displacement power factor, jer će taj displacement power factor da se javi nužno prilikom računanja power factora i na kraju THD. Dakle, samo je promenjen redosled. Ok. Šta ću da pretpostavim? Pretpostavit ću da mi je Vin jednako Vm sinus omega 0t, dakle to je nekakav sinusni naklon koji pretpostavljam. Pretpostavljam da se tiristor Q1 uključuje za ugao alfa, to je ugao uključenja tiristora, nakon uzlaznog prolaska kroz nulu ulaznog napora. Pazite ovaj termin. Uzlazni prolazak kroz nulu ulaznog napora. Dakle, kada Vin na gore prođe kroz nulu. A tiristor Q2 se uključuje za fazni ugao alfa, dakle za isti fazni ugao, ali nakon silaznog prolaska kroz nulu ulaznog napona. Dakle, ovo ovde je nula, ovo je nula, prolaze kroz nulu. Napon koji prolazi je Vin, uzlazno prolazi, ovde Vin silazno prolazi. Dakle, sad imamo i algoritam upravljanja. Dakle, neko nam zadaje taj ugao alfa i u skladu sa tim uglom alfa mi uključujemo, pratimo šta se događa sa ulaznim naponom, hvatamo referentne trenutke, uzlazni prolazak kroz nulu i silazni prolazak kroz nulu i onda jedan ono, fazni ugao, zadati ugao alfa, nakon toga uključujemo tiristor Q1, odnosno tiristor Q2, u zavisnosti od toga koji je trenutak nama, koji je trenutak za uključenje, dakle, da li za Q1 ili za Q2, da li je bio uzlazni ili silazni prolazak kroz nulu. Ovo obično generiše kolo TCA785. To je jedno relativno staro, ne relativno, apsolutno staro integrisano kolo koje se dosta koristi za upravljanje tiristorima, dakle optimizovano je za to i sve već imate spremno za faznu kontrolu. Ovo se inače zove fazna kontrola ili fazno upravljanje. Ok, dakle power factor, displacement power factor, THD i sve što nam za to treba. Ok, baš prva stvar, crtam ovde Vin. On će mi biti važan, naravno, za dalje. Ovo ovde neka bude otprilike 2π, dakle ovako, po horizontali omega 0t, isto kao kod pojačavača snage što smo radili, crtamo vreme normalizovano na fazni ugao. Evo ga, ovde će biti 2π, ovde će biti π, ovde će biti 0. I tu je Vin. Okay. Onda mi treba impuls struje gate-a, dakle kada uključujem tiristor Q1. Dakle, ovde će biti IG1. Onda mi treba IG2. Onda mi treba struja koju provodi tiristor Q1, IQ1. Pa mi onda treba struja koju provodi tiristor Q2, IQ2. Pa mi onda treba, mada mogu i pre da se crta, nema veze, Vout. I onda će mi biti potrebno IIn. I to bi otprilike bilo to. Kada tiristor vodi, kada mu je struja veća od nule. Dakle, neću da crtam posebne dijagrame stanja tiristora, ali i to možemo da doradimo, ako vam bude interesantno, dodaću dole. Ok, paži. E da počnemo sa Vin, da počnemo sa ulaznim naporom. Evo ga ulazni napor, 0, 0, maksimum na pi pola, minimum na 3π pola, 3π pola, ovde ne piše lepo 3π pola, sad ćemo to da popravimo. Evo ga,
3 pi pola. I sada da ucrtamo sinusoidu. Evo da, početak, drugi deo i nisam finalnu tačku stavio. E sad, da vidimo kada TCA785 uključuje tiristor. Omega 0T. Omega 0T. I da iskoristimo prednosti bele table i šarenih flomastera, ajde da kažemo koliki će da bude ugao alfa. Neka ovo bude, recimo, ugao alfa, tu negde oko 30 stepeni, i neka ovde bude pi plus alfa, pošto ovde pi. Ok, to je to. Gde je uzlazni prolazak kroz nulu? Uzlazni prolazak kroz nulu, evo ga ovde, da ga označim crvenim. Ok, ako je to crveni uzlazni prolazak kroz nulu, onda će on da inicira alfa kasnije, impuls struje gejta, dakle to nije direktni impuls, nego samo jedan kratkotrajni impuls konačne struje, koja treba da okine tiristor, dakle da uključi tiristor, da on počne da vodi, a posle toga regenerativni proces će da uradi svoje, što sam već pokazao na prethodnom času. Dakle, ovaj crveni impuls je impuls koji je iniciran uzlaznom ivicom, odnosno uzlaznim prolaskom kroz nulu ulaznog napada. Neka onda plavi bude silazni prolazak kroz nulu ulaznog napona i jedan alfa nakon toga, dakle ugao alfa nakon toga, nailazi impuls za uključenje, ali ne više tiristora Q1, inače on može da dođe na Q1, ali neće ništa da uradi, jer se nisu stekli uslovi za provođenje tiristora Q1 u tom trenutku, vidjet ćete šta će da se desi, možemo i to da razmotrimo. I evo ga ovde impuls, to će biti plavi impuls. Taj plavi impuls treba da uključi tiristor Q2. Ako je napon na tiristoru takav da bi pogurao negativnu struju, to što ste ga uključili neće ništa da proizvede. On će kratko treba da se uključi i odmah da se isključi, tako da nikakvog efekta neće biti. Zato kažem, mogli ste da pošaljete impuls na tiristor Q1, on neće da provede, ništa neće da se desi. Ok. Struja tiristora može da bude samo pozitivna. Evo je ovde struja tiristora. I evo je ovde struja tiristora. Kad smo to crtali, mogu da nacrtam i V-out, koji će biti i pozitivan i negativan. I ovo kolo je prvi ciklokonvertor koji vam ja radim, odnosno pretvarač koji vam pretvaram izmeničnu struju u neizmeničnu struju, AC to AC pretvarač, ili ciklokonvertor. Okay? I ulazna struja, da je nacrtam ovde, ni ona neće biti teška da se crta, evo. Dakle, omega 0T, omega 0T, omega 0T, i još jednom omega 0T. Spustimo 2pi do dole. Spustimo pi do dole. Ovo za sad manje više dobro izgleda, to zna da se zakomplikuje više. Sad treba tanku liniju izvući, koja će već teže da se izvlači, zato što treba voditi računa o pritisku na flomaster koji malo leluje na ovoj beloj tabli. E, nije loše, tako. I to je to. E sad vidimo šta se događalo ovde. I Q1, dok je bio negativan napad. Šta su mogućnosti? Da vodi neki od tiristora? Ako vodi neki od tiristora, tada vam je V out nalik na V. Ej, ajde da proučimo sve moguće kombinacije. Tiristor Q1 može da vodi na desnu stranu. Dakle, ako vodi tiristor Q1, ako on vodi Q1 on, šta imate? Imate da je V out jednako V in. Imate da je I in jednako V in kroz R, odnosno V out kroz R, ali to mi je V in kroz R. Svedemo na poznatu veličinu, pošto mi je V in dat. I to je to. Koji je uslov? Uslov je da je IQ1, dakle, pardon, IQ1 je jednako V in kroz R, što je isto što je I in, pošto tiristor Q2 ne vodi. I da bi to važilo, mora da važi da bi provodio Q1, mora i Q1 da bude veće od 0, odnosno tada Vin mora da bude veće od 0. Zato što je Vin kroz R struja i Q1. Dakle, i Q1 da je veće od 0 je uslov vođenja tiristora. Realno to ne i H, hold current, međutim taj hold current je next to nothing u poređenju sa normalnim strujama grijača, prema tome uzet ćemo 0 kao referencu. S druge strane, ako je Q2 on, Q1 će biti off, jer neće istovremeno struja ulazna da teče i u jednu i u drugu stranu, dakle ili će da bude pozitivna ili će da bude negativna.
U tom slučaju će opet V out da bude jednako V in. Ovo ne treba da vas zbuni. Problem je u tome što će taj V in da bude povezan sa V out preko tiristora Q2, a ne preko tiristora Q1. I in će opet da bude V in kroz R. Samo u čemu je razlika? Razlika je u tome što će sada i Q2 biti jednako, e sad pogledajte, V out vam je isto što i V in. Ovde vam je V out kroz R. Ovde je i Q2, ovde je i Q1. Prema tome, i Q2 će biti jednako minus V in kroz R. Minus V in kroz R. A da bi i Q2 bilo veće od nule, dakle uslov i Q2 veće od nule, se zbog ovog minus V in kroz R, dakle zbog minus V in svodi na V in koji je manji od nule. I takođe postoji još jedna mogućnost, a ta mogućnost je Q1, Q2, oba off. Kada šta se događa? Otvoreno, otvoreno. V out je jednako nula i in je jednako nula. I naravno, oba su tiristora neprovodna, neću ni da pišem nikakve uslove da je njihova struja jednaka nuli za jedan i za drugi tiristor. I to su mogućnosti. Da li mogu oba tiristora da vode istovremeno? Pa ne mogu, jer kako bi vodili jedino da neko potera struju ovde u ovoj petlji nekom indukovanom elektromotornom silom s polja, pa da tu bude ringer ringer aja od te struje. Inače, od toga nema ništa. Dakle, struja ili će da teče na ovu stranu, ili će da teče na ovu stranu, dakle, oba ne mogu da vode. Da oba ne vode, to može da se desi, da vode Q1 može da se desi, da vode Q2 može da se desi, prema tome iscrpili smo ceo kombinatorni prostor i to je to. E, idemo gde smo sad. Ako je bio ovde neko provodan za negativan Vin, to je bio Q2. Dakle, Q1 je bio sigurno neprovodan. Taj Q2 je sigurno prestao da provodi do nula. Prema tome, kada prolazite uzlazno kroz nulu, sve je ugašeno. I Q1 će biti ugašen sve do onog trenutka dok ne nađe impuls struje za uključenje. I Q1, koja je vršna vrednost? Vm kroz R. Kako ide sinusoida? Ovde će joj biti vrh, sinusoida, evo isprekidanom linijom, otprilike izgleda ovako. I kada uključite tiristor, na koju struju ga uključujete? Dakle, on se pretvori u kratak spoj, otprilike. Ovde vam dođe Vin i onda vam dođe Vin kroz R. Dakle, to je struja ova ovde i posle toga on prati ulazni napon. Dakle, ulazni napon se deli sa otpornošću vašeg potrošača, grejača ili sijalice, termogene, ako takve još uvek postoje, i on prati oblik ulaznog napona. E sad, koliki je ovde napon? Ovaj napon vam je, koliko vam je struja? Vm kroz R, to kroz R vam pravi struju, a ne napon, puta sinus alfa. Ok, to je to. Šta se događa u drugoj poluperiodi? U drugoj poluperiodi nema nikakve šanse da vodi tiristor Q1, zato što se ovde isključuje. A zašto se isključuje? Zato što ga struja pala na nulu. I to smo završili. U pozitivnoj poluperiodi ulaznog napona nije mogao da vodi tiristor Q2. A struja I in, evo je, I in je jednaka I Q1 minus I Q2. Ok? Prema tome, sad možemo I in da ucrtamo, međutim, pošto je to niska struja, ja ću sad da iskoristim prednosti kancelarije i stolice koju imamo ovde i da ucrtamo to, evo ga, ovde će biti Vm kroz R, ovde ću da ucrtam nešto što će mi malo kasnije biti potrebno, to je minus Vm kroz R. Ovde je sinusoida koja je potencijal, šta možete da izgurate. Nije baš lepa, ali sve šta je tu je. Ovde ćemo da nacrtamo drugi deo sinusoide, drugu poluperiodu, evo ga, to je to. Dakle, to je mogućnost i naravno postoji još jedna mogućnost, to je da nema nikakve struje. Šta se događa sa I inom? U pozitivnoj poluperiodi ulaznog napona imate ovo. Ovde ste se uključili, ovde je nula. I to je to. I time smo pokrili pozitivnu poluperiodu ulaznog napona. Ponekad i kreda ima prednost, možete da je brišete prstom bez posledica velikih po vaš prst. Dakle, evo ga, to smo završili kako izgleda u pozitivnoj poluperiodi ulaznog napona, ulazna struja. Kako izgleda izlazni napon? Pa izlazni napon prati izlaznu struju. Dakle, kada nijedan od tiristora ne vodi, to je na nuli.
kada vodi, čekajte ovako, evo da iscrtamo otprilike template za sinusoidu, evo ga, template za sinusoidu, uključuje se tiristor, povezali smo ulazni napon na izlaz, i evo ga, kako izgleda V-out. To je to. Ovo mogu da obrišem. I skiciran je V-out za pozitivnu poluperiodu ulaznog napona. IQ2 je na nuli u celoj pozitivnoj poluperiodi ulaznog napona. Dakle, ovde je pi, ovde je pi, pi, pi. Mislim, obično ne označavam to, međutim, ovde je to prilično značajno da ne pobrkam pi, pi plus alfa, pa da označim gde je pi, gde je tačno pol. Negativna poluperioda. Sve je potpuno simetrično. Kolo je potpuno simetrično, ulogu Q1 će preuzeti Q2. Ok. Šta se događa? Q2 može da provodi samo kada je VI negativan, kad hoće da izvuče struju iz ovog otvora. Kada se uključuje fazni ugao alfa kasnije? Dakle, fazni ugao alfa kasnije, evo ga ovde vršna vrednost struje koja može da bude, to je VM kroz R. Evo ono što nalikuje na minus sinusoidu, evo cela minus sinusoida. Dok ne uključite tiristor, on je neprovodan, to je razlika u odnosu na diode. Dioda će odmah početi da vodi čim je pozitivan napon između anode i katode. I evo, ovako će da izgleda dijagram struje IQ2. Šta će da bude sa izlaznom strujom? Pa izlazna struje, piše Kirchhoffov zakon za struje ovde, minus IQ2, IQ1 je jednako nuli. Prema tome, izlazna, ulazna struja i in, koja je ujedno i izlazna struja, može da se ucrta sada, sekund, ovako, ovdje spustim, ovako, i šta se događa dalje? Ovdje izađem na ravno. I ovako će da izgleda ulazna struja. Mogu sada da zatvorim periodu, to je ulazna struja. Isto tako, isti oblik će da ima izlazni napon, jer je ulazna struja isto što je izlazna struja, a napon i struja su povezani Ohmovim zakonom, dakle imaju isti oblik, dakle proporcionalno su jedan drugom. I ovde izlazim na ravno. Ovde dolazim u dosta sa pozitivnim napinom. Evo, to su gotovi svi dijagrami. Super! Ovo je bilo fantastično jednostavno, nije moglo biti jednostavnije. TCA785 je jedno jednostavno kolo, tu dodate malo nekih komponenata. Uključenje tiristora zahteva, to je neki recept, neke male transformatorčiće koji će da prebaci impuls. Taj transformator napunite mu magnetizacijonu induktivnost, onda otkačite, kao kod flyback, otkačite tranzistor, bam, ta magnetizacijona induktivnost krene da se prazni, isprazni se u gate ovoga tiristora ili onoga tiristora ili Q1 ili Q2 koji već dolazi na red tada, da li je silazni ili uzlazni prolazak kroz nulu i tako se uključi tiristor. I to je to. E sad, po čemu ovde što se? Pa što se u tome što, prvo, u slučaju da je alfa jednako nuli, alfa je jednako nula, što očekujete da će da se desi? Ako je alfa jednako nula, vi imate ekvivalentnu kolu koja izgleda ovako. I vama svi rezultati koje dobijete da zavise od alfa, za alfa jednako nula moraju da se svedu na situaciju gde imate V in ovako i gde imate R ovako. Prema tome kolika će biti snaga, snaga aktivna P u tom slučaju, P od alfa jednako nula, ovako, P od nula, P od nula je jednako jedna polovina Vm na kvadrat kroz R. Onda, koliko je S od nula, S od nula je 1 sa koren iz 2 Vm puta struja, pa opet 1 sa koren iz 2, bit će opet jedna polovina Vm na kvadrat kroz R. Nadam se da ne moram to da vam pišem, ali napisat ću vam Vm kroz koren iz 2 puta Vm kroz R koren iz 2. Mislim, ja sam to izmnožio u glavi, mislim da nije big deal. Koliki je power factor od 0? Power factor od 0 je jednako, jedno kroz drugo, to je 1 jedna polovina Vm na kvadrat kroz R kroz isto to, dakle to je jednako 1. Koliki je displacement power factor? Displacement power factor, koliki je phi? Pa phi je jednak nuli. Zašto je phi jednak nuli? Zato što vam je V in jednako Vm sinus omega 0 t, a I in vam je jednako Vm kroz R
sinus omega 0t. Pa vam je fazna razlika između ta dva jednaka ruva. Prema tome, displacement power factor koji je jednak kosinus fi i to od 0, čekajte samo polako, dpf od 0 je jednako kosinus, e to će biti fi koji je happen to be 0, kosinus od 0, što je jednako 0. Ok? Pardon, što je jednako 1. Toliko je bilo 0 da sam se zaleteo da pišem 0 samo. A zašto sam napisao 0? Zato što sam mislio na sledeću temu. A sledeća tema kaže koliki je THD? THD od 0. Dakle, displacement power factor ne može da vam bude manji od power faktora. Power factor je nešto što je manje od 1, što je onaj distorzioni element, distorzioni faktor, distorzioni član u izrazu za power factor puta displacement power factor. Taj distorzioni član samo može da smanji. Prema tome, ako ovo je 1, onda vam je uvek displacement power factor 1. THD od 0. Koliki je THD od 0? Aha, to će da bude 1. Koji sad zavisi koji THD definišete, koju definiciju koristite. Ajde koristimo onu goru definiciju. Gora definicija će da kaže ovako. I r m s na kvadrat sa i 1 r m s na kvadrat minus 1. Ok? Prvo. I šta se događa u tom slučaju? Pa u tom slučaju, pošto su obe efektivne vrednosti i r m s je jednako i 1 r m s, što je jednako vm kroz r korena iz 2. Dakle, to smo već imali gore. Ovde imate dva ista koje se dele i dobijete da je THD od 0. Ono što sam vam već najavio da ću da napišem, a to je 0. Dakle, na duše najavio sam kod displacement power faktora gde je trebalo upisati jedinicu. Dakle, THD od 0 je jednako 0. I to smo završili. Dakle, ovo su nam slučajevi, ovo je specijalni slučaj na koji moram da se svedem kada izračunam zavisnosti ovih veličina od alfa. Dakle, šta meni treba? P out ili P od alfa. E da, još jedna forma. Dakle, P in je jednako P out, što je jednako P. Zašto? Zato što tiristori ovako definisani su nedisipativni elementi. Šta imamo od elemenata? Otpornik na kome je izlazna snaga i generator koji daje ulaznu snagu. Ovaj ne disipira, ili mu je struja nula ili mu je napon nula, ovaj ne disipira ili mu je struja nula ili je napon nula. Prema tome, sve jedno je gde računate snagu, na ulazu ili na izlazu, uvek će da ispadne ista, jer je takav model kola da nema nikakvih disipativnih elemenata unutra. Dakle, to sam vam spomenuo, i sada, u slučaju da je alfa jednako nula, dakle, šta dobijem? Dakle, tražene su zavisnosti P od alfa, dakle, evo ga, to je P od nula imam, S od nula imam, power factor od nula imam, displacement power factor od 0 imam, THD od 0 imam. I meni opšta jednačina po alfa, kad zamenim da je alfa jednako 0, mora da se svede na ove vrednosti. Ok, e sad, šta mi treba da uradimo? Mi treba da uzmemo račun da sprovedemo i taj račun ću da vam sprovedem delimično samo za P. Ok, šta je za P? P, V out i out, ok? Ja ću P da računam kao P in, ok? Jednostavnije. Ili hoćete kao P out, sasvim se jedno. Dakle, nikakve razlike neće biti. Ok, ajde, računamo P in je jednako P out, neka bude P out, vidjet ćete kasnije zašto, mada je jedno i drugo potpuno ista stvar, što je jednako. E sad vidite, P out, kako će da izgleda? On će da izgleda kao sinus na kvadrat, ok, ali na određenim intervalima. Dakle, šta će da bude? To je jednako, ajde, kažemo P out srednje. A koliko je P out? P out je jednako. E, sad ću jedno to da napišem i nikad više. Nula, i to je jednako nuli za nula manje od omega 0t manje od alfa i pi manje od omega 0t manje od pi plus alfa. Onda, koliko je dalje? Imate vm na kvadrat kroz r, puta sinus na kvadrat omega 0t za alfa manje od omega 0t manje od pi. I imate isto to, vm na kvadrat kroz r, sinus na kvadrat omega 0t, a zašto je to opet isto to? Zato što je minus 1 puta minus 1 jednako 1. Dakle,
u pitanju su ova dva koji se množe, pa vam je minus 1 puta minus 1 jednako 1. Opet ja imam fazno prednjačenje u pisanju. Dakle, imam ovde minus 1, ovde imam minus 1, a minus 1 puta minus 1 je jednako 1, prema tome dobijam potpuno istu stvar. I ta potpuno ista stvar je za pi plus alfa manje od omega 0 t, što je manje od 2 pi. Nemojte sad ovde me pitate gde je manje jednako, evo ovako ćemo da poređem, uvek mi je najjednostavnije tako, jer mi zaista ne znači ništa jedna tačka kada računam snage. Ok. E sad što ovde vidim? Vidim da će mi ovo biti periodično sa pi. Dakle, periodično sa pi. Prema tome mogu da računam srednju snagu kao p out, ili da ne pominjem da li je p in ili je p out, samo ću da označim kao p, da ne bih imao više grešaka u pisanju indeksa. Dakle, p od alfa će da bude jednako 1 kroz pi integral od. Dok je 0, ne moram da integral od alfa do pi vm na kvadrat kroz r sinus na kvadrat omega 0 t d omega 0 t. Ok. Šta se dalje radi? Dalje se radi matematika. Dalje nije moja zona. To jest, jeste moja zona. Uf. Ovo su beleške za potpuno drugi predmet. Dakle, čekaj da ovde omega 0 t napišem lepo. Dakle, d omega 0 t. Međutim, ja mogu sad da rešim taj integral i ovaj bi još i mogu da rešim. Međutim, posle toga ide još integrala koje nećemo moći da rešimo, a čas će potpuno da iscuri u tom slučaju na potpuno periferne stvari. A to su računanje P-a, S-a, dakle treba izračunati P, treba izračunati S od alfa, pa onda zameniti, pa izračunati harmonike itd. Čim vidimo ovakav integral, to je softverski alat u elektronici. Prema tome da pređemo sada na softverski alat u elektronici, da pređemo, vi ste još uvek one generacije koja je slušala VX Maximum, jer tako, druga godina ove godine slušala Sage, prema tome snalazite se u Maximi i idemo na Maximum. Dakle, prelazimo na ekran i na tom ekranu postoji VX Maxima, evo je VX Maxima, i na toj VX Maximi postoji program koji se zove Dimmer, koji se nalazi na vašem sajtu, a ja sam ga sada malo samo revidirao. Čekajte da ga restartujemo, da ne počinjemo sa brojevima, ne, počelo sve se jedno, sve u redu. Evo ovako, dakle ja sam ga malo revidirao, ne znači ništa fundamentalno nisam promenio, ali radit ću vam ponovo upload, ništa se ne meni. Ok, Ctrl S. Kaže dimer, dakle znate zašto kaže dimer, to mi je za preciznu regulaciju snage potrošača, ako je taj potrošač termogena sijalica, obična sijalica, koji njih to radi, pa možete da je zatamnite. I onda dobijete one divne prekidače za romantično svetlo koji zuje na 100 Hz i vrlo prijatno ispunjavaju zvukom sobu u kojoj se nalaze. Dakle, dimer. Normalized voltage. Zašto ide normalizovan napad? Zato što hoću da izbegnem u celoj priči VM. Ako mi treba, dodaću da negde baš me briga što je puta VM, ja kažem, umjesto napona koji je VM puta nešto, ja pišem samo sinus x, pa ću onda posle da preskavim. Efektivna vrednost. Ups, ja sad ne računam snagu, nego počinjem sa efektivnom vrednošću. Čega je efektivna vrednost? Efektivna vrednost izlaznog napona. Okay? To je to. I sad kaže ovako, m, dakle taj normalizovani napon efektivne vrednosti, je kvadratni korak iz 1 kroz pi, opet je periodično sa pi, integral od m na kvadrat po x-u, to x vam je omega 0 t, puta alfa, nije puta, po x-u od alfa do pi. Uzmete i uradite taj integral, evo ga simpatični integral, uzmete, simplifikujete taj integral, dobijete ovako nešto. Dakle, očigledno vrlo zabavno. Hajde uradimo prvi harmonik tog napona, to će nam biti takođe potrebno kasnije. Dakle, jedan uobičajeni put je da od nekog sinusa, nekog oblika, koji mi se javlja, izračunam efektivnu vrednost, ne od sinusa, nego od oblika koji sadrži parčiće sinusa u sebi, izračunam efektivnu vrednost, prvi harmonik, sinusnu komponentu i kosinusnu komponentu i onda posle dalje radim sa tim šta mi treba. Dakle, evo ga, prvi harmonik, m1 sinusna komponenta, 1 kroz pi, dakle gotova formula, i to je formula za celu periodu, dakle integral od m puta sinus x, x od alfa do pi, plus integral od m puta sinus x po x-u od pi do, od pi plus alfa do 2 pi. Dakle, jasno mi šta je, tamo gde postoji ne nulta vrednost, tu integral. Dobijem te integrale za mikrosekund i posle toga ih malo sredim. Ista takva priča se uradi sa, e da, šta je ovo? F
vam je evaluate. Dakle, sinusnu komponentu hoću da vidim šta se događa kada je alfa jednako nula. Dobije se jedinica. Dakle, to je dobra praksa da kada radite neko simbolično koračunanje, pogotovo što vas ne košta ništa, proverite rezultat čekiranjem poznate tačke. A ovde nam je poznata tačka alfa jednako nula. Kosinusna komponenta. Ista stvar, samo što ne množite sa težinskom funkcijom sinus, nego množite sa težinskom funkcijom kosinus. Ukucate to, to je jedan red, evo ga gotov. Hoću da uradim double check, hoću da proverim šta se desi kada je alfa jednako nula, zamenim, dobijem nulu. Prema tome, potpuno je jasno, sinus, kad ga razvijete na sinus i kosinus, ostane samo sinus, što je bilo. Ok, šta je ovo M1? M1 je amplituda, ne, aha, jeste, u redu se redu. To je amplituda prvog harmonika. Amplituda prvog harmonika je koren sinusna komponenta na kvadrat plus kosinusna komponenta na kvadrat. Napisao sam formule na prošlom času. Uzmete pa dobijete jedan simpatični izraz, pa ga onda simplifikujete pa dobijete opet nešto simpatično. Pa simplifikujete trigonometriju pa vidite da je to slabo radi. To je amplituda prvog harmonika. Već vam je jasno da je ovde symbolic computation bio potpuno neophodan, da ručno to radim. To možete zamisliti na šta bi ličio predmet i na šta bi ličili časovi i koliko bismo se gubili u potpuno perifernim stvarima. Pazite sad ovo, efektivna vrednost, taj M1, dakle to je amplituda fundamentala, dakle imao sam sinusnu komponentu na kvadrat plus kosinusnu komponentu na kvadrat pa koren iz toga. To je ekvivalent onog R, ako se sećate, sa prethodnog časa. Mislim da sam tako značio. Ok? Dakle, podelite sa korenom iz 2, to često ljudi zaborave, vodite računa o tome i dobijete ovo. Šta je snaga? Snaga vam je na izlazu Vm na kvadrat kroz R. Šta je to? To je denormalizacija puta efektivna vrednost na kvadrat. Ups, uzmete, pazite efektivna vrednost, obratno izgleda, mrms, dmrms, mrms, evo ga, mrms, to podignete na kvadrat i dobijete snagu, evo je snaga kako izgleda. Ok, onda evaluate p za alfa jednako nula, sećate se onog double checka koji sam rekao, evo ga vm na kvadrat sa 2r, ups, pa to je ono što mi treba. Kako izgleda zavisnost snage od vaše kontrolišuće promenljive? Zavisnost izgleda ovako, prikazana, ali je ta zavisnost normalizovana. Pazite, ja sam sad, da bih prikazao diagram, pošto ja ne znam, nisam dao konkretan n, nisam dao konkretan r, ja sad prvo radim s onim normalizovanim naponom, sa m. I sad pogledajte kako to izgleda. Dakle, imate onu jednu polovinu, to je ova polovina ovde, koju imate za sinusoidu. I onda, kako povećavate vaš kontrolni ugao, vama po ovom zakonu, a taj zakon je kosinus dvostrukog ugla, opada vaša snaga. Dakle, očigledno je da je sistem upravljanja nelinearan, ali činjenica je da vi promenom faznog ugla menjate snagu na izlazu. I to je menjate kontinuarno. Dakle, setite se fena za kosu. Pola snage, puna snaga. Setite se bojlera, puna snaga nula. Za finu regulaciju, ako radite neke farmaceutske industrije, hemijske procese ili neku hemijsku reakciju kontrolišete precizno, vi treba da snagu grejača kontinuumno regulišete, da je doživljavate kao kontinuumnu promenljivu i to možete sa ovakvim regulatorom. Zašto možete sa ovakvim regulatorom? Pa vi u suštini i dalje imate nešto što nalikuje na bojlerski regulator. Zato što imate ili uključi pun grejač ili nemoj da uključiš uopšte grejač. Međutim, vaša frekvencija uključivanja i isključivanja je 100 Hz, dva puta mrežna frekvencija. Možete li da zamislite koliko bi trajao termostat na bojleru kada bi se 100 puta u sekundi uključivao i isključivao? Pa ja ne verujem da bi doživeo treću sekundu. Prema tome, na ovaj način, sa novom tehnologijom prekidača, dakle to nije prekidač kao u termostatu bojlera, nego poluprovodnički prekidač, vi dobijate glatku, smooth, približno kontinuumnu regulaciju snage vašeg grejača. Ok, prividna snaga. Kako dobijemo prividnu snagu? Pa dignete napon na kvadrat, pa ga integrate. Uzmemo, uradimo to. Ja mislim da je ovde to već urađeno, zato što je ta mrms već rađen, evo ga. Dakle, vm kroz koren iz 2 puta vm kroz r puta mrms. E, dobro, to je to. Šta je tu šta? Nisam vam lepo objasnio. Prvo, šta je ovo mrms? Mrms je efektivna vrednost waveforma
V informat. Ok. Dakle, da li je izlazni napon RMS-ovan ili izlazna struja RMS-ovana? Vama je waveform potpuno isti, ovo je šara ista. Za napon ćete da množite sa Vm, u tom čak nisam ni označio, čekajte da mu označim sada. Dakle, ovde je vršna vrednost Vm, ovde je minus Vm. Vm sa R, minus Vm sa R. To je to, jesam na ostalim mestima označio, jesam, ovde sam ostao. Dakle, to je to. I sad da vidimo šta je tu. Dakle, imam nekoliko stvari koje se množe kod prividne snage. Ajde da se vratimo sada na maksimum, ups, da bih se vratio na maksimum, ne mogu ja da se vratim, moram da prebacim na ekran, pa da se vratim na maksimum, ja se nadam da vi sad vidite maksimum, da ste vidite maksimum, da ste valjda, kofru. Dakle, kako to izgleda? Dakle, šta je ovo Vn kroz koren iz 2? To vam je efektivna vrednost ulaznog napona. Dakle, ulazni napon je sinusoid, a efektivna vrednost struje ulazne je Vm kroz R, dakle to je amplituda, puta efektivna vrednost onog peterna koji sam vam malo pre pokazao kada sam istračao na tablu. I to kad uzmete, dobijete opet neki simpatičan ekstrasound. I sad pogledajte, imate plavu liniju i crvenu liniju. Plava linija je ova plava linija. Crvena linija je vaša prividna snaga. Dakle, vaša prividna snaga se razlikuje od aktivne snage. I one se gađaju samo u dve tačke. One su identične samo u dve tačke. Prva tačka je kad je alfa jednako 0, kada se svodite na sinusoidu, i posljedna tačka je kada je alfa jednako pi, kada nema nikakve snage. Ok, šta je power factor? P kroz S. Kako vam power factor zavisi od alfa? Evo je neka simpatična funkcija, evo kako izgleda. Displacement power factor. Šta je displacement power factor? Pa to vam je kosinus faznog ugla. Sad, kako ćemo njega da nađemo? Imate sinusoidu, pa ćete vi da amplitudu te sinusoide podelite sa efektivnom vrednošću, ne sa efektivnom vrednošću, nego sa amplitudom fundamentala. Dakle, samo će ta sinusna komponenta da vam donosi aktivnu snagu. Zato je displacement power factor napisan ovako. Možda ima tu još malo izvođenja koje bih mogao da vam uradim, međutim, nisam siguran koliko sad vremena ima smisla da posvetimo za to. Zašto? Zato što niko od vas neće to da pogleda, jer pogledajte kakav je izraz. Taj izraz niko ne očekuje od vas da budete u stanju da izvedete na ispitu. I taj izraz apsolutno nije ispitna tema. Kako izgleda displacement power factor, dakle kosinus faznog ugla između jednog i drugog, dakle između napona i fundamentala struje, evo ga, to je ta zavisnost. Hoćete da uzmete i da pogledate da li vam se power factor i displacement power factor slažu. Šta ćete da uradite? Plotujete power factor, a onda plotujete onaj faktor o kome sam vam pričao, distortion faktor, M1 RMS kroz M RMS, dakle efektivnu vrednost prvog harmonika kroz ukupnu efektivnu vrednost, pa to još pomnožite sa displacement power faktorom, koji je M1 sinusoida kroz M1. I to uzmete i plotujete i šta dobijete? Potpuno poklapanje. Dakle, formula se potpuno slaže. Oba metoda su dala tačan rezultat. Isti rezultat. Total harmonic distortion, onaj M, waveform, koji vam karakteriše ulaznu struju na kvadrat efektivna vrednost, kroz fundamental na kvadrat, e, ovde ljudi često greše, pa zaborave ovo kroz 2. M1 je amplituda fundamentala. Ako biste zaboravili ovo kroz 2, dobili biste neki izraz koji obuhvata kompleksne brojeve. Ako dobijete kompleksne brojeve, vrlo verovatno ste uvrstili u izraz amplitudu, a ne efektivnu vrednost. Česta greša. Ok? Uzmite i zamenite, sačuvajte Bože izraz. I, evo ga, ovo je taj plot. Taj THD je očigledno THD2, pošto prelazi preko 100%, i evo vidite kako se ta zavisnost može dobiti. Ok. Gde smo sad? Sada se vraćamo na ekran. I šta ću da vam kažem? Ovo je prvi fazno kontrolisani konvertor koji sam ja vama predavao. Ovo spada u fazno kontrolisane konvertore. Jednostavan je da ne može biti jednostavniji. On vam se sastoji u sirotinjskoj verziji koja ide u prekidače od jednog trijaka i nešto minimalno kontrolne logike koja je apsolutno smešna. Čak ima neki dijak za uključenje i koja šta drugo, ali to otprilike on ima 4-5 komponenta u vrglavi. Jeste li videli kako izgledaju jednačine i kako izgleda analiza? Vodite računa da, i mi vodimo računa, to jest ja vodim računa da ispit bude razuman. Dakle, ja neću da vam dam to da računate na ispitu. Međutim, ako radite posao iz toga, to možete da očekujete da je bude problem da morate da sračunate. I zato morate da budete familijarni sa softverskim alatima, jer inače, ako bih ono morao ručno da izvodim, pa to
to nema šanse, promenio bih posao. Dakle, ono je zaista, a pritom je maksimalno jednostavan slučaj. Dakle, ovaj slučaj je važan za razumevanje šta se događa u fazno kontrolisanim konvertorima. Važan je za principe, važan je da razumete kako se šta računa. Jedino što nisam zadovoljan kako se vam objasnio, to možete kroz konsultacije da rešite, to je pitanje kako sam izračunao displacement power factor. Zašto sam ja sad tu pomenuo sinusnu komponentu, zašto nisam radio fazni ugao itd. itd. Pa zato što ako je displacement nula, ako nemam nikakvog displacementa, onda mi je sva komponenta sinusna komponenta, kosinusna komponente nema. I zato sam delio sinusnu komponentu sa amplitudom. Ali to je malo, kažem, možda advanced topic, zamenite u par redova, možete da izvedete to sami. Dakle, ovako nešto mogu da vam dam da nacrtate, da shvatite šta se događa u kolu i da nacrtate ove dijagrame. Da računate ovako složene, displacement power faktore, THD-ove i tako dalje, nemojte da očekujete. Međutim, postoje situacije kada su mnogo jednostavniji izrazi za displacement power factor, THD, power factor itd. i takve slučajeve možete da očekujete na ispitu. E sada pauza za brisanje table i idemo dalje posle. Hop. Evo nas, nastavljamo. Doduše, nastavljamo mnogo kasnije nego što sam ja očekivao. Mislio sam da će mi 20 minuta otići na ono. Prethodno, fazno kontrolisani konvertori nastavljamo. Dakle, prethodni fazno kontrolisani konvertor je bio precizna regulacija grejača i to je bio ciklokonverter. Dakle, on je konvertovan na izmenični napon, na izmenični napon. Ovo sada što vam pričam je fazno kontrolisani konvertor koji je AC-DC konverter. Dakle, ovaj pun tiristorski most, potpuno kontrolisan tiristorski most, zove se pun tiristorski most ili potpuno kontrolisan tiristorski most, vam je AC-DC pretvarač. Međutim, ja nisam rekao da je to ispravljač. Zašto nisam rekao? Zato što ovo ima jednu specifičnost. On može i DC da vam vraća u AC. Dakle, može da radi i u suprotnu stranu. To je bidirekcioni konverter, a ta bidirekcionalnost se dobija for free. Dakle, slučajno tako ispalo. I kako se dobija ovaj ispravljač, odnosno fazno kontrolisani konverter? On se dobija tako što diode u grecovom spoju, u punom diodnom mostu, zamenite tiristori. Kako se uključuju ti tiristori? Ajde, sjetite se, pretpostavite sada da vam je svako Q prešlo na D, da su u pitanju diode. I vi ste imali da je za V-in veće od nule, vodile su diode D1 i dioda D4. A za V-in koje je manje od nule, da su vodile diode D2 i D3. Šta ćemo da uradimo sa tiristorima? Tiristori Q1 i Q4 su pravni naslednici dioda D1 i D2. I oni se uključuju fazni ugao alfa nakon uzlaznog prolaska kroz nulu ulaznog napona. Tiristori Q2 i Q3, Q2, Q3 se uključuju, dobijaju impuls za uključenje, fazni ugao alfa nakon silaznog prolaska kroz nulu ulaznog napona. Dakle, fazno su kontrolisani jer ugao uključenja, ovaj alfa, će da vam reguliše izlazni napon. A oni su direktno vezani za mrežu i prate fazu mreže. Prate te zero crossings i u odnosu na njih generišu kontrolne signale. Ok, to je to. Mi treba da nacrtamo dijagrame i moramo da vidimo šta se događa u ovom kolu. Međutim, želim da vam skrenem pažnju da ovaj potrošač nije otpornik. Ako bih vam stavio otpornik, a stavljao sam otpornik na ispitu, dobili biste nešto vrlo nalik prethodnom kolu. Doduše, koštalo bi vas dva put više, jer imate dva puta više tiristorskih elemenata nego u prethodnom kolu. Međutim, ovde je potrošač izlazna struja, koja je konstantna i ovo i out smatram da je pozitivno. Jer sa negativnim ne bih daleko stigao, jer tiristori mogu da vode struju samo na gore. Pošto je i out veće od nule, to znači da mora da vodi ili Q1 ili Q2. Dakle, neki od ovih tiristora mora da vodi. Dakle, ili Q1 ili Q2. Isto tako, da bi struja i out mogla da protiče, mora da vodi Q3 ili Q4. Ok? To je to. Ajde sad pretpostavite sledeću situaciju. Kliknuli ste Q1 i Q4, nikad se više ništa nije desilo. Niko više nije kliknuo Q3 i Q2. Šta će se desiti? Struje i out teče. Ovde
iz Platonovog sveta ideja, iz teorije električnih kola došao strujnizam. On obezbeđuje nekakvu pozitivnu struju. Ta struja teče kroz ove tiristore. Naponi su takvi kakvi su. Kolika je snaga na E-out? Nula. Zašto? Zato što je na njoj neizmenični napon. Dakle, nešto što niste mogli ni da sanjate sa diodama, ovde će da se desi. Jer ne uključuju se tiristori Q2 i Q3 da preuzmu provođenje. To je dosta interesantno. I koje su mogućnosti ovde? Kaže, Q1 i Q4 se uključe, ako se uključe, onda vam vode Q1 i Q4. Ako vode Q1 i Q4, dakle Q1 i Q4 ako vode, šta se događa? Tada imate da vam je Vout jednako Vin. Pogledajte kako izgleda šema. Preko Q4 minus od Vouta dođe na minus od Vina, preko Q1 plus na plus. Dakle, Vout je jednako Vin. I sada, za razliku od onog mučenja sa računom koje ste imali kod onog grejača, kontrolera, dimera, kod kontrole grejača, ovde imate da je I in, u ovom slučaju, jednako DC struji, I out. Dakle, ne zavisi struja od napona. To je velika razlika koja nama bitno olakšava račun, jednostavniji su izrazi. Zašto vam ovo kažem? Pa zato što je to potencijalno ispitna tema, za razliku od onog dimera koji je mnogo težak za neki veliki račun. Za analizu šta se događa, to je okej, ali za račun nije. A ako vode Q2 i Q3, šta se događa, tada, pazite, Q2 vam je plus od Vouta doveo na minus od Vina. Dakle, Vout je jednako minus Vin, a Q3 vam je plus od Vina doveo na minus od Vouta. Dakle, sve u redu. I kuda ide struja i in? Aha, ide i in kroz Q3, je li tako? A to je i out. Znači, i out je jednako, i in je jednako minus i out. Šta imamo još od mogućnosti? Da li mogu da ne vode? Pa ne mogu da ne vode. Dakle, kako ne mogu da ne vode? Pa zato što mora i out da teče. Dakle, to što sam stavio strujni izvor je bitno promenilo uslove u kolu. Dakle, moguće je jedna kombinacija, moguće je druga kombinacija. Da li je teorijski moguće kombinacije da vode sva četiri tiristora? Pa teorijski jeste moguće. Međutim, tu će da nastane mali problem, jer ako vode sva četiri tiristora, šta se događa s ovim veinom? On bi bio u kratkom spoju. A on nema želju da bude u kratkom spoju, pa će da napravi nekakav napon, pozitivan ili negativan. I u zavisnosti od polariteta tog napona, jedan od ova dva tiristora se gasi. Koji se dva tiristora gasi? Onaj koji će teže da vodi. Onaj koji ima na katodi viši napon. Taj će da se ugasi. To je to. To ćemo posle da koristimo kod trofaznih isprojača puna. Dakle, jedine dve mogućnosti koje imamo su ove. A one se smenjuju u zavisnosti od ugla alfa, koji prati prolaske kroz nulu ulaznog napora. Dakle, na sledećem času crtamo dijagrame ovoga.